Pratite kanal Glasa javnosti. Danas smo u poseti jednom izuzetno zanimljivom, reći ću, umetniku, neću reći slikaru, Miši Kravcevu, zato što Miša nas je ugostio u svom stanu koji je jedno svojevrsno umetničko delo, da tako kažemo, ali se on, pored slikarstva, bavi i raznim drugim stvarima. Tačno. Pišete knjige, proučavate svet, život i sve ostalo, pa ćemo mi pokušati danas da popričamo ili bar da zagrebemo po delu svega onoga što je sastavni deo vašeg života. Hajde da pokušamo. Prvo, Kravcev, to je rusko prezime. Zapravo, u originalu ja sam Kravcov. Ali to je ono E sa kvačicom. Tako da su oni naši, jeste to stalno ističen, to su oni naši birokrati, naš alatrima koje Nušić ješ davno opisivo. Neko je to stavio u Kravcevi i gotovi, tako da je dosta Kravcev, da. Znači, Kravcov je skraćenica od Krasavicov, sin lepotice. I stvarno, moje babe je bilo... Jel jeste? Pa ja, svi smo u porodici dosta držali tradiciju. Znači, i moj otac, i moj deda, i moja bivša supruga je bilo zaista... Sve su bili jako zapažene. Majka moja. Koliko vas je to odredilo u životu, u slikarstvu? Ajde da krenemo od lepote žene, pa onda se to prenelo... Lepote žene je posledice, to je nešto što... Pa mi svi volimo lepo, mi svi težimo lepo, mi sve imamo lepo. Vi ste primijetili da ja nikad ne slikam otkinute glave, ništa ružno. Pa ko stremi tamo i koga to zanima? Ali slikate aktove? Volim aktove. Je to lepota? Volim aktove, između ostalog, naravno. Slikam sve ono što volim. Mi svi stremimo ka onome što je lepo, mi svi stremimo ka onome što želimo, što nam još nedostaje. Neko kaže lepota oko posmatrača, nije, lepota je u nama, lepota je svuda oko nas, šta je lepota? Ako mi zažmurimo, a mi ćemo zažmuriti ako je lep zalog, ako je lep poljubac, ako je lep trenutak, mi ćemo tu lepotu imati iz polja i iznutra. Ali nas nešto ružno ne može privući, ako se slažete sa mnom. Ja. Moram da krenem ovu priču od momenta slikarstva, odnosno živimo u Srbiji gde se smatra da se od umetnosti jako teško živi. Vi ste zapravo veoma zapažen umetnik kako u svetu, tako i kod nas. Nije tačno da ljudi ne izdvajaju novac za slike, slike se kupuju. Slike se kupuju i prodaju. I tekako, aj nam vi recite. Slike moraju da se dopadnu da bi se kupovali i predavale. I vi ne biste nikad poželili nešto što vam se nije dovoljno svidelo, tako. Jedno vreme se je establishment napravio da samo oni moraju objasniti šta je dobra slika, šta nije, i tu je negdje došlo do ćorsokaka. Bila je legendarna urednica politike, kulture, Živković Mirjana, ja sam je mnogo volio, bili smo odlični prijatelji, ali ja sam se uvijek raspravio s njom, tvoj elitizam, Miki, će te odvesti u stramputicu i celo slikarstvo. Slikarstvo je show biznis kao što su i svi ostali javni posao. Ne, mi moramo biti elitisti, mi ovo, mi ono. Ja se tim ne slažem. Slikarstvo je postalo... Kao što je sve u 21. veku otišlo u javnost u dve reči, tako i slikarstvo moralo otići svojim putem. Ako me razumete što hoće, kaže, ja nikad nisam teo da budem nerazumljiv i ja smatram da je nerazumljivo jednako loša. Smatram da slikarstvo mora biti dostupno, da je nešto što je javno zanimljivo, što mora biti predstavljeno široj publici na način koji je adekvatan vremenu u kome živimo i da se ne možemo ponašati kao uvređene balerine zbog nekih starih vremena koje su bile drugačije. Ja sam slikao i 93. i sada slikam to što je napolju korona i što je napolju bio rat. To je njihov problem. Svako neka radi svoj posao. Ja ću gledati da živim što bolje ja mogu i da živim što udobnije pri tome. E sad, slike koje su dobre, one će se dopasti. Ja imam jednu vrlo prostu definiciju. Dobra slika koja se dopada, loša slika koja se ne sviđa. I kraj priče. Kako će vas dovesti do toga? E, to je moj i to je zanat. Da li ću bojama, da li ću linijom? U akademiji se više ne uči koliko vidim forma linije. Ja sam imao sreće, moja tetka je bila dosta dobra slikarka, jedna moja baba tetka i obe su muzejima. I čitava ona generacija, Milić, Mića, to su bili njeni ispisnici. Mi smo živjeli u Rajeću kod Kalemegdana gde sam je rođen. Imao sam prilike da me zaista vrhunski slikari uče slikarstvo od malih nogu 4. godine. Što je velike privilegije. Ja nisam joj zaklinja vi da nikada ne upišem akademiju. Ali ja sam od njih naučio baler linijom i naučio sam da slika mora održati pažnju, da linija ne smije pobeći sa slike. A vidim da mnogi sadašnji kolege to pravilo, kao da im niko nikad to nije ni rekao.
Kad krenete da slikate, šta je to što vas opredeljuje? Prvo za temu, drugo, je li to neki unutrašnji poriv? Kako uopšte jedna slika nastaje? S obzirom da dok smo se pripremali za ovaj razgovor, shvatila sam da vi vrlo brzo završite jednu sliku. Kako to moguće? Pa to je neka vremenska kapsula. Ja kada slikam, ja ne znam koliko sati. Jednostavno ne znam, ponekad je prošao mnogo vremena, ponekad je prošao malo vremena. Ali ja sam tada u nekoj svojoj poslovnoj dimenziji. To je poriv iznutra, to je jednostavno trenutak, to je nadahnuće. Ne umem da ga objasnim rečima. Često puta sam sve gledao moje slike i pitao se kasnije, Bože, da li sam ovo ja uspio da uradim. Jeste zadovoljni kad gledate? Retko kad. Uvijek mi se čini da je moglo bolje. Ja strašno poštujem onaj moj potez iz jedan pot, iz lakta, iz ramena, ako me razumete što hoću da kažem. Smatram da je u vreme fotoaparata, kompjutera i svega toga, uvijek sam bio protivnik cickanja, lickanja, napornog rada. Smatram da je naporni rad protiv čovjeka. Smatram da je ono što izbija humanost u ljudskom, upravo ni trenutak inspiracije koji se ne može ponoviti. Znači, uz dužno poštovanje svakom simfonijskom muzičaru. On je repetitor, on je umetnik. Umetnost je nešto što se može uraditi jednom i što se čak ne može ni ponoviti. Je li to znači da nema popravki na vašim slikama? Način na koji ja slikam je otprilike takav. Ja slikam neku vrstu uljnog akvarela na akvarelu. Meni je veoma lak akvarel, nekada sam slikao jako puno akvarela. Akvarel je poznan po tome što ako pogrešite, vi možete da ga bacite u kantu. Ja slikam tako da ako bi napravio grešku, to više ne može biti ta forma. Mora biti jedan potez i on tačno mora doći na svoje mesto. Ja slikam neku vrstu kroki, malo što sam to nazvao mišistički kroki. Zaista upravo to što slikam, taj moj posebnost, jer to me negdje izdvojilo u svetu. Mnogo njih mi je rekli na znanstvu da sam ja jedini u svetu koji slika taj stil koji slika. Meni to bilo čudno, pa sam rekao, pa bilo bi lepo da svako slika svoj stil, zar ne? Ako se slažete sa mnom, ali mislim da je moj stil slikanja nastao iz mene samog. E sad, moja životna neka logika je da nema kompromisa. Kompromis služi za saživot sa neprijateljima. Meni ne pada na pamet da živim sa neprijateljima, pogotovo sam sa sobom unutra. Neću nikad ništa raditi što mi ne prije ili ću se potruditi od toga bude što manje. Kako ste uspeli da dođete do gomile izložbi u svetu, Venecija, Pariz, sad će vam biti izložba u Atini? To je za neke naše umetnike gotovo misaona imenica. Kod vas to ide kao normalan sled. Ne, ono što je interesantno kod mojih izložbi je to što su to plaćene izložbe gde ja dolazim na gotovo na ključu ruke, jer me pozivaju na ta mesta gde su te veoma jake manifestacije. Pa bio sam primećen, jednostavno su me primetili, uvek bi neko video te slike negde, uvek je. Ja imam kupce na svih pet kontinenta. Gde vas nađu? U stvari na svih šest. Kako vas nađu? Pa slike same nađu kupce. Jel se oglašavate, živimo u vreme moderne tehnologije, jel koristite društvene mreže? Imam sajt, imam, ja ću ovo emisiju svakako staviti na YouTube, uz vašu dozvolu, naravno, na moj kanal. Biće i na vašem kanalu i ponekad je to dovoljno, a nekada ljudi jednostavno dođu, vide, postoje, nekad vide i na društvenim, znači, neću lagati, predao sam mnogo slika sa društvenih mreža, ali svako kad kupio sliku sa društvene mreže, oni mora da dođe da lično vidi. Slika se ne može predati online. Je se desilo nekad kad neko preko društvene mreže dođe da kupi sliku, pa kad dođe u ovu oazu svega i svačega, promeni mišlje, pa kupi drugu? Ne, brenom mnogo puta. Da. Jedna slika kolibrije koja je tri puta prizivala kupci, svaki put bi kupci odlazili sa više drugih slika, a kolibrije bi ostajali. Jedna se ja na kraju prestao... Ne. Otiše. Jedna se ja na kraju prestao da prodajem te kolibrije kao jednu jako vrednu sliku za moje financije, za moj budžet pred svega, ako me razumete. Ta slika završila u Milanu na kraju. Jedna bankarka iz Milana je na kraju uzela, ali to je bio trenutak u kome sam shvatio da trebam da je prodam. Ima umetnika koji se teško ili nikako odvajaju od svojih slika. Jeste vi jedan od tih? Evo, bit ću potpuno iskren. Ima par slika koje sam sklonio negde i koje čak ni vama nisam pokazao. Da je skloniti i ono koju ću ja da kupim. Pod obavezno. To smo se dogovorili. Dobro, to je ovako javno, čisto da kažemo, da ja budem sigurna. Roman, kako se uklapa u sve ovo? I odakle uopšte taj poriv da se sa četkice u ruku uzme
pero, da tako kažemo, odnosno olovka čita i da počne pišiti. Čita život, ja sam nastao da budem pisac, a ne slikar. Od malih nogu. Ne čita život, ali od malih nogu. Čita život, smem sigurno, čita život sam bio neko koga je privlačila arheologija, istorija i sve ostalo. Čita život je poznajem, ljudi misle da ja poznajem astrologiju, ne, ja poznajem i numerologiju, ja poznajem svaku staru nauku iz, u smislu stare Aleksandrijske škole. Dobro. Znači, ja sam jednostavno hermetista malo šireg znanja nego što je to sad uobičajeno. I ne volim da ističem to znanje, zašto sve sadašnje nauke došle upravo iz te jedne nauke. A pisanje je nešto, ja umem da se izražam, mnogo se bolje izražam pismeno nego usmeno, jer ja pričam onako kao što govorim na ulici. Ja mogu da pišem svakim stilom. Kao mali sam napisao Proleće jednoglavaca, da sam imao 19 godina za noć, i pa ta knjiga je jako dobro prošla, da sam napisao Velmera, Raznosači ideje, imam sagu o zvezdi. Ceo život sam pisao priču o harfi. Od 94. sam i počeo sa pauzama, a sad sam i završio na Proleće ove godine. Imao sam sve vreme u glavi roman Hram belih konji. Hram belih konji 1, 2 i 3 je roman koji počne na Atlantidi, ali ne bih mnogo pričao o njemu, jer svako prepričavanje jednog takvog romana može napraviti medveđu uslugu samom romanu. Oni koji me prate, oni će znati, oni će ga pročitati, i onda molim njih da oni pričaju o njemu, jer ja, to su rečenice koje ne mogu ja da izgovorim, a i ne želim da ih izgovorim, kao što nisam hteo ni za Lava. Za Lava su mi poredili Lava sa Malim princom. Uz dužno poštovanje, Lav nema veze blagi sa Malim princom. Meni se ta komparacija nikada nije čak ni dopadala, iako bi to delovalo da je to bilo malo klejovski s moje strane. Niti je bilo s moje strane, niti ja mislim da oni imaju sličnosti. Čak Mali princ i nije moja omiljena knjiga. Ko je? Nomadi sa severa, James Oliver Kervot. Na primjer. Ima ih više, naravno. Nije samo ta. Postoji Koloka za macu Kurta Vonnegut, koje meni, jer to je više remek delo prevoda nego pisanje. Po nekom ovom mišljenju, ali okej. Hram belih konja si imao na osnovu radnju tačno, međutim, sad se je napisao u roku od, znači, to je delo koje mi izletalo kao Lav, znači, to će biti oko 300 strana i nešto, to mi izletalo, na primjer, za 7 do 10 dana sam napisao ceo roman. Upravo tako, jer jednostavno eksplodiralo iz mene. Priča o harfi, nastanak religije, nastanak bele rase, civilizacije, sklapanje jezika, mnogo etnologije, mnogo svega. Priča o harfi je spora. Priča o harfi je za one ljudi koji vole da podvlače, koji vole da ističu pametne misli, koji vole da... Ili tamo je svaka rečenica takva. Hram belih konja je brz kao Indiana Jones. Ali tu nisam propustio da istaknem nešto, i vi ste ljubitelji konja, pa ćete me razumjeti. Evo, zapalit ću cigaru. Hvala. Konj ima muška prsa i ženske sapi. Da. Ja ću posle izvojiti jednu sliku koju ću vam posebno slikati, za to možete staviti sad uz ovu priču. Ja to znam kao slikar. Kada konj izbacim prsa, kada mu samo malo bolje naglasim prsa, on će biti konj. Kada mu naglasim sapi, on će biti kobila. Jedina životinja koja nema bičolik i rep, nego kome kosa ponos, raste iz repića ili iz kundalinija, je konj. Upravo onaj ponos kosa koji ide na sve strane, kao što život ide na sve strane. Kao što je prvi najstariji simbol u hermetici bio munja koja spaja nebo i zemlju u trenu. Tako je konj bio, to su prepisali kasnije u Beču, u svom poluznanju i tako dalje. Bog Poseidon nikada nije bio bog okeana, nije bio bog šume. Ili nekada sve bila šuma koju su ljudi kasnije iskrčili. U toj šumi živjeli su i konji. Smatra se po najstarijim tradicijama da je konj dar Boga Poseidona ljudima koji ih podsjeća da su dve polovine i jedna. Kasnije je to iskvarila priča o kentauru. Pojmite samo u tome. Da konj ima dva pola u jednom i da pokazuje da si bez jednog pola ništa ne može. Ja lično mu ističem. Ja ne znam koji je pol važniji. Samo znam da si bez jednog ne može. I to je otprilike to. I to je otprilike neka ideja Hrama belih konja. Ali ja sam to upakovao naravno mnogo, mnogo lepše i mislim da je to, to sam čitao, da će sam videti. A priča o harfi, zašto harfa? Zašto je glavni junak od svog imena do svog pronalaska, u stvari pronalazi harfu sa određenim brojem žica, 7 žica koje predstavljaju 7 sfere, ali molim vas da pustimo čitavce da to pročita, sad sam na opasnoj ivici. Dobro, onda ćemo da se vratimo na drugi deo stvari kojima se vi bavite, arheologija, etimologija, praistorija. I to se ne može izdvojiti, niti se arheologija može izdvojiti od etnografije.
niti se lingvistika može izdvojiti od astrologije. Svako slovo, svaka nota, svaki broj, sve ima tačno svoje mesto u kosmosu. I uvijek volim da kažem vreme, ovaj moment je prošao, ovaj je prošao, ovaj je prošao, nikad više nijedan neće biti isti. Dobro. Znači, u svakom će biti mutacija. I mi stalno idemo nepoznatim, uvijek sa poznatim u nepoznato. I upravo zbog toga mi me oduševljavalo par puta. Šta je znanje uopšte? Šta znači odrasti? Ako odrasti, znači budi kao svi mi i nema više pitanja. Pa meni to ne pada na pamet. Jer mi se svi plašimo onoga što ne znamo. I nas sve privlači ono što ne znamo, naravno, ako imamo svesti i duh, ako smo ljudi. Buba Švaba se plaši svetla. Neke zveri se boje vatre. Ali mi smo ljudi. Mi možemo da svoje znanje prenesemo ne samo endogeno, već možemo i egzogeno. Što je sve od nas napravilo one stvorbe kakvi jesmo. I zato smatram da je, ja želim da saznajem što više mogu, da bi me što manje toga plašilo. Ja ceo život želim da saznajem. Ako odrasti, znači budi kao svi mi, nema više pitanja. Onda meni ne pada na pamet da odrastem na taj način. Kažete da bi saznali mnogo toga, da bi se što manje plašili. Šta ste saznali iz preistorije? I zašto i danas, kad proučavamo taj neki istorijski tok, ili postoje skretanja ili laži, šta nas to plaši, što nas dovodi do istine? Ima dosta politike, ima dosta laži, ima dosta lenjosti, ima dosta toga, ljudi danas nemaju vremena da razmišljaju o tom. Ali mi smo svi dovedeni, znači ja kad sam bio mali, mene su učili da svet jako, jako ozbiljan. Ja sve vreme mislim da mi živimo jednom verovali ili ne. Pa zar ne? Od kad ja znam za sebe, od znači polovina 20. veka, ona druga polovina, do sada, svet je bukvalno verovali ili ne. I to je zaista tako. A poenta je samo u tome što, ja sam uvek razmišljao nekom svojom glavi, ja nikada nisam, recimo sve što sam obišao i proučio, ja nikada nisam čitao što je rekao taj i taj. Jesam, ali ne tako. Ja sam prošao sve arhive, prošao ta mesta, osetio ta mesta, pogledao. Znači, priča da je Neretva bila plovna reka i da je tamo bila Troja, ako to je bila neinteresantna teorija negde 81. druge, meni malo van pameti. Neretva kao plovna reka ne pije vodu. I nikom iz Meksika to ne može reći da je ona plovna reka. Da je došao i video, on bi znao da ona nije mogla biti plovna reka. A gde je mogla da bude Troja? To je bilo upravo tamo gde Šliman otkrio. I Troja nije mit, Troja je postojala, to je bilo jedno vrlo važno strateško utvrđenje koje je naplaćivalo prolaz. U jednom vremenu takođe dekadencije koje je počelo da pada, koji su ostale vremena, kad se par civilizacije promenili i zamenili, kada je pao stari Krit, kada su pali trgovci sa starog Krita koji su putovali brodovima do Indije i do Amerike, donosili duvan u Egipat i slikali, sve egipatske freske su slikali kritski slikari. Da li su Srbi Trojanci? Srbi su deo plemena koji spade u Etrurce, kako ih neki sada pogrešno nazivaju, i oni jesu i Trojanci, i to jeste bio taj narod. I taj narod je naseljavao čak i more, jer uzmite samo figurice sa Kiklada i figurice iz Lepenskoj Vire i Vinčija, mislim da dalje nije potrebno. A to što se to religijom nije moglo objasniti, to su već druge priče. Postoji vrlo lako otkriti što je matrijarha, što je patrijarhat, vrlo lako otkriti kako se oni smenjuju. Nikada davno, cijela Evropa je bila jedna velika hrastova šuma. Hrastova šuma? Da, hrast je bio najrasnije. Pa to možemo vrlo lako otkriti. Nauka sa analizom tla to danas može lako utvrditi. Kasnije čovjek krečio tu šumu. U toj šumi je bilo iz početka više ženki nego mužijaka. Iz prostog razloga je trebalo da nas bude više. Kao što postoje četiri strane sveta, četiri godišnje dobe. Četiri elementa, tako postoji četiri osnovne rase. Bela, žuta, crvena i crna. Bela rasa odgovara vodi. Bela rasa dan dana želi da zavlada, da prekrije tlo. Kao voda. Voda nema ravnotežni položaj. God vidi svoju slabu tačku, ona cela kreće tamo. Nasuprot crnoj rasi. Crna rasa je telo, materija. Recimo, belac ne može nikad imati telo kao crnac. Niti crnac može imati volju kao belac, ako mi razumete što hoće da kaže. Jednostavno je zapisno. Crnac je ritam. Telo. Belac je energija. Žuta rasa, centar prostora, faktor konvencije maksimalno. Njima kad se digne, oni jednostavno dođu u hordi do Evrope kada hoće, svi razmišljaju kao jedan, kao je potrebno. Kao centar prostora koji na sve strane šari zrake. Sad crvena rasa je najinteresantnija po meni. Da, ona je najmanje eksponirana. Ona je skoro i nestala, ona je skoro u genima ostalih rasa. U jednom trenutku na svetu postoje samo tri rase.
Jer svet je 4x3, a 4x3 je 4 elementa u 3 faze. Ali će se svet promeniti nestankom? Svet se stalno menja. Svet se stalno menja. U kom smislu da li će se promeniti? Pa u svakom smislu, pošto sad smo upravo svedoci toga da svet počinje da se menja. Neki od nas mogu, neki ne mogu da vide i predvide. Neki su uvek mogli, neki nikad nisu mogli. A to što neki sada pokušavaju da namerno skrenu svet u svojem smeru, i to se uvek dešavalo onoliko koliko su ti neki to mogli. Ja neću sad o priči religije, recimo, samo ću pričati jednu anegdotu kad sam bio jako, jako mali. Dobro. Moja baba žela da me uči veronauku, imao sam 3 ili 4 godine. I kao svaki dobri unuk, ja sam tada bio ujutro, ne pila kafe, ja sam se valio kod nje u krevet, jer počeo me uči veronauku, tako se sećam scene, stara dnevna soba u Rajićevoj, jer ona nije živjela kod nas, ona je bila baba tetka koja bi gostovala pa nekad. Ja sam strašno volio kad bi ona bila tu. I to je bilo ono vreme komunizma i sad ona meni priča o Isusu i tome. Ja postoji jedno pitanje ovako vrlo spontano, kaže, pa kako neko može da umure ako mu zakuca šekser u šakiju stopalo, toga se ne umire, zar ne? Ona se zbuni, onda ona nastaje kako sam žrtva i opet presečen se pita, ali ja nisam teo da sam žrtva zbog mene, ja bih ga sprečio. I to ona prestaje da nauči veronauku i tako dalje i tako dalje. Mnogo kasnije sam došao do kremanskih, da mi oprosta do ovih, izvinite, samo mi je mozak u trenutku, do onih glinenih pločica, podsjetite me, iz 6. veka pre nove ere, koji su stvari evanđelja. Mnogo kasnije sam shvatio, se mi to i ponavljaju kroz prirodu, mnogo kasnije sam shvatio da je današnje hrišćanstvo u stvari sublimacija mitreizma i nekih istočnih religiji itd. itd. I onda sam shvatio da sve ide u krug. I da su uvek neki gurali nešto, gde je to kasnije prihvateno ili ne. Znači, stara religija imala jednog Boga. Uđite u starom Egiptu u hram. Vi ćete videti, na ulazu će biti kip Izide sa malim Horusom u naručju. Na plafonu će biti Oziris kad se uđe unutra. Uđemo danas u našu crkvu, u našu katoličku, bilo koju. Dole će biti kip Bogorodice sa malim Isusom, gore će biti lik Isusa. Pantokrator. Svodi se na isto. Sveta Petka, Sveta Bogorodice, te crkve su uvek u dolini. Na vrhu su uvek muški hramovi. Jako je lako. Znači, i dan danas postoje muški i ženske religije koje su bile sve vreme tu, iako ja i dalje govorim da ne znam koje je pol važnije. Samo uvijek postoji jedan bog koji je dvopolan i dva načina, koji mit Ra i mit Ar, mit od ozdo na gore i mit od gore na dole. Recimo, priča o Prometeju je klasičan mit Ra ciklusa, dok je priča o, recimo, o ovome Mojsiju koji sa neba dobio pločice, obrnuta i tako dalje i tako dalje, ako me razumete. Znači, malo postoji nerazumljiv, ja potrudit ću se da pojasnim. Ne, veoma je razumljivo. Potrudit ću se da pojasnim, znači, uvijek je postoji, u svakoj religiji postoji, znači, na staroegipatskom ptah znači sve. Kao što vsja na staroslovenskom znači isto to. Kao što su Turci imali taj jezik sa ž, š, č i č, što se može lako protumačiti u pisanju. Kao što su ga imali oni iz Lepenskog Ira, ono što ste mi pitali malo čas. Ali da se vratim na tu religiju sada. Znači, uvijek su matrijarhati nastali u dubodolinama, u pećinama, dok su hramovi neba na vrhu planine imali muška božanstva i u tim sukobima religije. Obično bi jedan pol nadvladavao jednom trenutku i tako u stvari pravio da se više pojačava onaj drugi pol. Jer mnogo ženske energije rađa muškarca, stvara muškarca. Mnogo muške energije stvara žena. Dan danas, mi imamo dva načina. Piše se s leva na desno i s desna na levo. U ovom našem, gde je nastala civilizacija. Tamo gde je zavladao muški princip, tamo se piše s leva na desno i pita se ko ti je otac. Tamo gde je nadvladao ženski princip, piše s desna na levo i pita se ko ti je majka. Život je dan danas u haremu potpuno podređen ženi. Neka mi priča ko što hoće, ali to je to. Dan danas na zapadu, žena ne postoji u brzini, u akciji muškog pola i kretanja, odnosno vode i energije, jer to predstavlja energije. Prilike je tako. I kako bi neko sada, ako bi neka kataklizma uništila svet, neko bi, na primjer, 25.806. godine napisao da su stanovnici 21. veka bili mnogo božci, da je Hrist bio vladar Panteona, glavne božanstvo bili Sveti Đorđe, Sveti Nikola
i tako dalje, isto kao što su neki arheolozi napisali za starije vremena. A ja sam jednom u mojoj knjizi upravo u Harfi, ja sam počeo rečenicom kada bi, recimo, arheolozi 25.602. godine pre iskopali Zvezdin stadion, oni bi napisali ovde je bio hram boga fudbala. Krajem drugog milenijuma nove ere, naročito se razvio kult boga Džaje, sa levom nogom već od desne, što vjerojatno predstavlja ritualno kruženje svetog kursa Evra. I to je sve potpuno tačno, ali to nema blage veze sa istinom. E to je onaj način tumačenja istorije koji mene nervirao celo život. I ja nisam stajao dok ga nisam proučio do kraja. A da bi ga proučio do kraja, ja sam morao poznavati prirodu svim segmentima, svim naukama iz kojih su nastale današnje nauke. A ja nikad ništa nisam naučio u školi, jer me to što su mi oni utuvljavali u školi, u glavu, jednostavno nije zanimalo. Ali sam sa mnogo elana učio i želeo da saznam ono što je mene zanimalo i to je otprilike to. To je to. Ono što vas zanima, to je horoskop, između ostalog. Čuo sam da pravite sjajan horoskop. Hvala. Gde se to uklapa u sve ovo što ste... Pa horoskop, za horoskop je potrebno veliko znanje, zar ne? E sad... Koja znanja vi uklopite kada pravite nečiji horoskop? Da li je to samo ono kretanje zvezda ili vam... Ne, ja moram vidjeti genetsku strukturu ličnosti, šta je prevagnulo, gde, šta je napravilo, šta, moram vidjeti i egzogenilne. Nažalost, mi danas gledamo samo endogenu genetiku, ne i egzogenu genetiku. Jako je bitno s kim se družio moj otac, s kim sam se družio i ja, i tako dalje, i tako dalje. To su neke stvari koje mogu da skrenu sa tog klasičnog puta. Jel to sve može da se čita u horoskopu? Pa ne može sve, ali velika većina da. Postoji nagađanje, naravno ja ne volim da pričam kada nagađam, volim da pričam samo kad sam potpuno siguran, ali praktični horoskop, ono što sam, da sam ja učio horoskop iz novina i sa televizije, ja prvi ne bi verovao to. To je broj jedan. Ja znam da je to nauka, ja znam da je to deo jedne jako velike nauke, da je to samo segment nauke. A opet pitanje da li će nekoga ili neku zvati neko tog dana ili ne, to nema veze toliko sa horoskopom, koliko sa titranjem ličnosti, koliko sa psihološkim stanjima. I to je otprilike na nivou, kao kada bi me neko pitao, ste li slikar, jesam, da li biste mi okrečili tarabu? Otprilike je to da onako uprostim. Da. Ali da li može horoskop da nam kaže šta nas u budućnosti čeka? Može naravno da nam da predispozicije i smernice. Ja sam mnogo puta dokazao. Sve što volim da nadobudnim astrolozima koji drugčije to posmatruju, dam svoj horoskop. I da ih pitam šta mi se desilo sa 16 godina. Onda su oni čudu kako se ja živ, kako ja postojim. A u stvari mi sa 16 godina ništa nije desilo. Ja sam samo izbačen iz gimnazije. Samo? Pa dobro, odnosno na aspekte kako stoje. Da. Da ne, to je komplikovanija priča. Ja sam jedno razredno koji je bio takav kakav je bio, a ja malo nisam podnosio takvu vrstu autoriteta i onda sam ja njega zvao telefonom noć pred pismom iz govornice da mu umro otac i to uradio tako dobro da on zaista otiše da sahrani oca, mi smo izgubili pismen. I naravno nije bilo interesantno da to samo ja znam, to je trebalo da svi znaju, pa smo tako izbacili školu, dobro, bože moj. Ali mi se ništa nije desilo drugčije. Ništa mi se više od toga nije desilo. Ja uvek govorim, ne pada mi na pamet da mi se desi više. Toga nije mi padalo na pamet. Nije mi padalo na pamet da se razbolim, nije mi padalo na pamet da mi se desi to i to. Kad kažem to, ja govorim o svesti. Ne o podsvesti, nego o svesti. Jer svest nas vodi. To znači da svest može lako da odredi našu budućnost. Svest nas može odvesti tamo gde je mutacija onoga što ne možemo videti u sadašnjem trenutku. Ako ja uzmem onu vrelu šoljicu kafe i pijem i ona mi ispadne iz nekog razloga, ja ću pustiti da se šoljica razbije, ali će moje telo brže nego što ću ja smisliti, zauzeti onaj položaj ili pokret koji će mene što više moći spasti. Mi smo ovde kod mene u dnevnoj sobi bezbedni, ili tako? Možemo lepo da se naslonim, ali kad bi ugrizli žicu sa strujom, kad bi se zaletali glavom u televizor, kad bi se bacili kroz prozor, mi bi i tekako ugrozili život. Ali nama ne pada na pamet da to uradimo. I ako bi se sapleli i pali, opet bi samo naše telo i cela naša svest to presekla na najbolji mogući način. Zato je svest veoma bitna. Zato je mutacija veoma bitna. U tom smislu, kada govorimo o svesti i o manifestaciji na naš život, mnogi smatraju da je dobar život samo kada nam se dešavaju dobre stvari.
Kako bi mogli da definišete bol i neke bolne, ružne stvari koje nas dalje vode kroz život? Koliko nas one određuju, koliko su bitne, kako ih prevazilazimo, ako u to uključimo i horoskop kao neku vrstu predviđenja i svega toga? Pa sam bol ja lično ne volim i ne mislim da on... I ne želim ga baš previše puno. Mada, ne, hvala Bogu, on će mi javiti da nešto nije u redu. Uh-huh. Ako sam se zapustio, ako sam na sramputici, on će mi tekako javljati da nešto nije u redu. Uh-huh. I loši momenti su momenti koji nas upozoravaju. Mi imamo vremena da sija sunce i da pada kiša. Ali mi svi težimo onome što je lepo. Ja sam imao mnogo godine i mnogo puta sam dokazivao da se ružno ne mora dešavati ako pasimo. I da sreća nije slučaj. I onog momenta kada mi uđemo u sebe, pitanje je kompromis, ono što sam pričao malo čas. Razlika meni i drugih ljudi je samo u tome što ja nikada nisam pravio kompromis. Ja ne minut radnog staža, nikada u životu nisam radio za nekoga, ja nikada u životu nisam trpeo. Ja dan danas neću raditi sliku po narudžbini, bez obzira koliko bi mi neko na to ponudio. Jer mi ne pada na pamet da moje misli pakujem u kutiju i adaptiram po nečijim limitima. I ako mi prođemo te limite, ta sama mutacija će nas voditi u bolje kao što nas vreme vodi u bolje. I to se neće dešavati. Recimo, zdravlje je vrlo bitna stvar mutacije. Tu postoji volja. Lekari će se teško razboleti, zar ne? Jer su na stepeniku više, na klasklicu su više u odnosu na pacijenta. Razumete što hoću kažem? Dobro. Nauka danas nije dobro proučila smeh i plač. Evo, možda će im bolje objasniti preko smeha i plača. Mhm. Smeh je razmjena napona dve tačke vodopada pri kome se gornje tačke energije naglo silazi u donju. Plač je obrnut. Mala beba plače kad se probudi, ne zato što je boli, nego zato što ne zna, zato što je prazan telefon bez informacije. Uh-huh. Ponekad dete plače kada traži pažnju. Ali to je također poziv u pomoć od ozda. Ako je dete palo i udarilo se, ako je samo, možda neće plakati. Ako je sa starima, plakat će svakako. Znači mu trebati više pomoći. Šta je smeh? Mi se ne smemo vidjeti što su pandur, plavuša, moj i kasa ispali duhoviti. Ne, nego zašto su oni ispali totalni idioti. Ako vaše prijateljice nosi novu belu skupu bundu, saplete se i padne u baru, ali se nije otkutila glava niz ulici, nije parče noge tamo, parče ruke tamo, vi ćete plakati od smeha. I neće se operacije vršiti vaš smeh, nego njen bes. Ili kad bi se ona osmehnula, oni bi se po zakonu spojenih posuda iznivelisali. Životinja nema osmeha. Bol je nešto što treba da postoji, ali treba i da nas osvesti. Znači, ja se slažem da postoje loši momenti koje treba videti. Dobro. Lično više volim da to bude, na primjer, u neko drugo nego na mom. Kao što volite i vi, kao što voli svako za re. I evo, osmehnuli smo se, jer smo sad došli u tačku iznad tog mesta tu. I zato je smeh jako dobra stvar. I sami misli su talasi. Ti talasi su uvek lackalice i samo čovjek može da osmeha niveliše gornji i donji nivo više životinje. Životinje drugčije, jer sam jedna zebra ili antilopa, ona je brža od leoparda. Ona bi ga na olimpijadi odrala. Jedno 20 metra bi ga stavila, ali leopard je prepadne pa je pojede. Razumete? Da. Samo čovjek može da prenese taj strah i znanje na taj način da može generacijama egzogeno da prebaci. Kao što su šake su egzogene varijante, stopala su endogene varijante. Šake su, ja sam slikar, ja sam ono što, ja sam puno pričan ruka i meni je jako teško da sada, kao što je bio Raša Popov, na primjer. To su ljudi koji jako puno koriste ruke pričaju. Kao i moj veliki drug, Milivoje Bašić, bokser, recimo, koja je jedna velika duša, široka, sa kojom se ja često savjetujem, on isto jako puno koriste ruke, ne zašto je bokser, nego zašto je romantik. A stopalo je po Michelangelo, remek delo Božje arhitekture. Mala beba ima ravna tabana. Kad mi počnemo da stičemo svest, stopalo se podiše i pravi svod. E sad, ako bi taj svod bio kao Mostarski most, to znači to tikva bez korena koju preci ne zanima ili koja se potpuno udaljila predaka. Ako stopalo ostala ravna, to znači ja sam svima i preci meni plus ono što sam samo ja. Uh-huh. I ako mi moji preci ne bi dozvolili da ja uđem u novo, ja bi ostao dosta bandi. A ako bi ja krenuo negde, bi ja bio bandogla, moje stopalo bi otišlo jako visok ris. Jako je prosto. U stvari u prirodi sve piše. Da. Znači, poenta je da je sama ta, recimo,
sve što sam učio, sam učio iz prirode, strašno volio, on je stari zabavnik, naravno, koji me obrazovao. I stari, ne znam da li ga sećate, školski program koji je bio na RTS-u. Onda bi se ja probudio, pio kafu i gledao školski program, mi je dao razne asocijacije, ponekad i odgovore, ali najčešće asocijacije da bi ja razmišljao zašto je to tako. Onda sam počeo da pratim oblike, zvukove, boje. Ja mogu da vam postavljanje objasnim preko boje, jako je lako. Evo recite mi, koje su tri osnovne boje? Slobodno. Žuta, plava i crvena, tako. Ja od njih mogu da napravim sve ostalo. Imamo odsustvo boje, prisutstvo svih boja, to su bele i crne. Crvena je došla iz crne, zašto? Ako bi ja stavio belu crvenu, dobit ću roze, potpuno drugu boju. Ako bi dodao crvenu, ona će ostati crvena. Naša zemlja je iznutra crvena, naše telo je iznutra crvena. Crvena je boja koja privlači pažnju, koja nam izvlači oči iz dupe. S druge strane, boje neba su plave i žute, boje svetlosti su žute, boje nebe tamne ili svetla plave, ili tako? Zelena boja koja je kontra crvene. I mešavina plavi i žuti, smaragdna boja, upravo boja dnevnog neba i zvezde ili sunca, kada se pomeša. Kontra te smaragdne boje je burnt sijena ili pečena sijena, ona boja zemlje koja je otprilike između 23. i 45. paralele, gde je ona najplodnija. Kao što vidite, sve piše u prirodi. Nekada davno suva ispucala, suva zapaljena zemlja i prizvala prvu kišu. I to je spoj neba i zemlje. Zašto nam zelena odmara oči? Zašto nam dolazi na noge? Ona se kreće ka nama, dok nam crvena izvlače oči iz duplje. Da li biste jeli plavu hranu u tanjiru? Nekad je hrana plava, ona ubuđa, ona kvarna, ona se ne može jesti. Da li je žuto nešto što vlada prostorom? Definitivno. Ubojite zidu i žuto i poludećete. Da. Nećete znati gde je centar. Jasno. Sve piše u prirodi. Pošto sve piše u prirodi, trenutno živimo takav život da nam određeni ljudi, ajde da ne kažemo ljudi, ali korporacije ili već ko, oduzima tu prirodu, pokušava da je uništi i da čoveka kao pojedinca što više izmesti iz te prirode. Kakav može život da nam izgleda ako nam se to desi? Ja sam se malo šalio na tu temu, pa sam u jednoj priči baš, koju ću možda objaviti iduće godine, kratko je napisao, da očekujem da se uvedu kacige sa kiseobaveznim kiseonikom koji će naplaćivati. Ali ja se nikada nisam šalio kad sam pričao svemu, pa se ni to nisam našalio. Mnogo tih mere koje oni uvode zato što smatruju da je nas previše na zemlji, a da se nismo proširili na ostale planete, kao što pokušavaju da kažu u ostalim filmima. Zato gura i tu priču o geji, brakovima, o svemu. Ima malo i toga. Ali u ovom nevremenu postoji i ne skolastika koja nije protiv prirode, ali i više od toga, kao što bi rekao Orwell. A ja bi dodao, sve su gluposti jednake, samo su neke gluposti jednaki od drugih. U ovom trenutku ja njima ne mogu ništa. Ni ja, ni vi, niti bilo ko. Moje da se adaptiram i da živim moj život kako god ja mogu i što bolje mogu. A pošto oni nisu stvarali prirodu, ili priroda stvarila njih. Ja stalno očekujem kada će priroda da kine, kao što se više puta dešavalo. Meni kad se malo nakupe neki bacilići i tako to, i bakterija kine, pa to izbacim velikim delom napolje. Mislim da će priroda tako raditi jednom trenutku, da će to biti to. Upravo na starom Kritu, a to je običaj s jednom mnogo starije kontinenta, oni su imali igre sa bikovima, jer bik predstavlja simbol majke zemlje. I bikovi rogovi su znak teritorije i pripadnosti teritorije. Te igre sa bikovima su u stvari simbolizovale pobedu civilizacije nad prirodom. A najstrašnije je to što je to upravo bio običaj jedne civilizacije, jednog naroda koji je dva ili tri puta doživio veliku kataklizmu zadnju na ostrovu Santorini ili Tera, kako su ga oni zvali u to vreme. I onda su prestali da to na neki način slavi. Ako me razumete šta hoće, kaže. Priroda je jača od nas. Mi prirodi ne možemo ništa, ne stvorila nas, ne mi. I protiv prirode ne može opstati. Ali ja nisam protiv tehnologije. Neko može reći da betonski stanovi zrače, okej, idi spavi u pećini, dobit će reum. Nemoj koristi kompjuter, živi na štapi kana, pa ćete pitati kako će živjeti. Ja volim sve ono što je čovjek napravio, jer sve što je čovjek nekada napravio, napravio je sa željom da drugim ljudima bude bolje. Neki stvari tače, neki nisu. To što neki mangupi, na mene ću koristiti taj izvorno ciganski izraz mangupi, to je ciganska reč, ja ne znam da li ste znali to. Ne.
Neka manguparija pokušava da zaista učari kao što svuda pokušava. To je razlog zašto nikad nisam volao da radim u kolektivima, u firmi, u ome i ono, zašto sam želao da razmišljam svoje glave. Isto tako, postoje ljudi koji žele da usmere svet u svom pravcu. Nisam sad i glupo da pričam o teoriji zavere, niti ću reći da postoji, niti ću reći da ne postoji, to jednostavno svi znamo. I to je glupo i da pričamo dalje. I ta tehnologija otišla mnogo, mnogo, mnogo u tom jednom pravcu u kome se ljudi kontrolišu. Ok, neka je, ali ljudi i dalje misle. Dokle god mislim, ja postojim. Dokle god postojim, ja ću biti deo prirode. Dokle god sam deo prirode, mi svi zajedno smo jedno. Kraj priče. Da. Dokad ćete slikati konje? Ima ih nebrojano ovde. Ja moram da primetim da na vašim slikama, po mojoj nekoj oceni, su ta dva glavna motiva, to je ženski akt u nekoj korelaciji sa konjima. Ima jedan serijal gde su to uglavnom plave slike, to ćete mi objasniti zašto. Hoću. Ima i narandžastih. Koje su prve, koje druge i šta nas sledeće očekuje? Nemam prvi i drugi slike, imam slike po inspiraciji kako mi doću. Ali slikate 15 plavih slika kad uđete u plavu varijantu ili ne? Ne, nikad nisam naslikao više od 4-5 recimo. Uh-huh. I uvek poželim da pređemo neku drugu boju, to je zanimljivo kod mene. Ja zaista koristim sve boje. Uh-huh. Mislim da zaista kolorit nešto, čak i kad idem plave slike, čak i u dve boje kad idem, ja se trudim da nijansam i koloritom. Moje slike veliki problem što ih je mnogo teško preneti fotoaparatu. Jer ima suviše nijansa, ne postoji moja slika, znači svaki milimetar moje slike ima drugačiju nijansu. Iako je teško slikati, odnosno fotografisati. Dokle ću slikati konja? Ne dokle ću slikati konja, ja ću slikati dokle god mi to bude prestati zadovoljstvo. Onog momenta kada mi to bude bilo teško ili naporno, ja ću to prestati da radim. Dokle god mi sve ovo što radim bude prijelo, ja ću to raditi. I to je jedini odgovor koji ću ikada dati. Uh-huh. Konje volim, voleo sam i mislim da ću voleti i slikat ću ih. Jer ja konje mogu mnogo bolje da izrazim one segmente prirode koje želim da izrazim. To što slikam više ženske aktove nego muške aktove, logično, to je stvar nekog mog ličnog opredeljenja i mog ličnog usmerenja, šta ću volim lepe žene. Nazovimo to moje slabošće. Uh-huh. Recimo tako. A ove ostale slike, svaka boja ima tačno svoju priču, vi ste čuli ste je malo, da se tačno znaju šta znači svaka nijansa. Ja neću nikad slučajno koristiti nijansu, niti senku, niti bilo šta. Ništa nije slučajno. Nema slučajnog prirode. Uh-huh. Pogotovo ja koji dosta znam, ja imam i mnogo veću odgovornost nego oni ljudi koji ne znaju, zar ne? Jasno. Izložba u Atini? Izložba u Atini će, ona je trebala da bude ove godine, ali je odložena zbog COVID-a. I mi se čekamo taj neki džep COVID-a. Ono što je jako bitno, jedna jako, super, jednog jako uticajnog Grka, čiji je deda poklonio zgrade za Nacionalnu banku Grčke i ostalo. Njegova supruga će organizovati tu izložbu sa svojom prijateljicom koja je sestra jednog jako visokog njihovog funkcionera, a to znači da će spisak zvanica biti onaj maksimalan, onaj vrhunski kao na najvišim zvaničnim skupovima i zamišljeno je tako, oni će pozvati, već je dogovoreno, to već je to isređeno, tu izložbu će otvoriti gospodin Đorđe Graso, jedan od glavnih selektora Venecijanske bijenale, a na njihov poziv će doći tamo. I od te izložbe dosta očekujem. Mislim da će to biti jako lepa izložba. Trenutno, aj neći iz Malera, trenutno se priča o nekoj izložbi u Moskvi konačno. To je prva? Da, u Moskvi nikad nisam izlagao. Uh-huh. I jedna u Beču koja bi trebala da bude interesantna također zato što bi tu trebalo da bude dosta VIP ljudi iz, pa više iz sveta filma i muzike, ali uglavnom svetskih VIP ljudi i jet seta koji očekuje tu. U priki to je da je savršen i organizuje izložbu, tako da to očekuje. Ali to je sve nešto što će ići, možda ne ove godine, tamo 2023. Mm-hmm. I tako dalje. Trenutno ne planiram izložbu u Beogradu. Mislim da nema potrebe, sasvim dobro prodajem i ovako, a izložba je napor. Jeste. Kada organizujete u Beogradu, on je veliki napor. Veći nego u inostranstvu? U inostranstvu sam stranac. Mm-hmm. U inostranstvu sam ne izvolite, više me poštuju. Uvijek vas više pošti van svoga sela, zar ne? To se Isusu desilo. Da. Bio je ovo Miša Kravca. Hvala vam puno na ovom gostovanju i očekujemo poziv za izložbu. Hvala vama i pozvaću vas kada budem štampao romane. Veoma rado ćemo pričati duše. Hvala veliko. Hvala.